Sad ja vas dvojicu da isprobam. Evo ovako, samo ću zamoliti Batu i Nedeljka da zamene mesta. Dobijate po tablu. Šta da radimo s njom? Nedeljko i Radoš. Dobro. Evo sad ćete. I šta da radimo? Evo ovako, sad vidim koliko se vas dvojica dobro poznajete. Otac i sin. Dobro. Odmah ja vam postavim pitanje. Napišete odgovor. Kad ja kažem, kad dam znak, pokažete da imamo da li se poznajete. Ajde. Je li okej? Dijem vam. Prvo pitanje. Koju psovku najčešće koristi Radoš? On piše, ja pišem. Obojica, pa da vidimo da li je to. A ja pišem, isto. Obojica pišete. Da, da, da. Koju psovku najčešće koristite? Kako treba, mislije. Ne, ne, da, da, da. Mislim, ako ima ta jedna? A on čovjek uopšte ne psuje. Pa dobro, kažem, na filmu, tako nekad. Ali kad mora baš. Kad mora. Na filmu, da, da. Da vidim. Jeste spremni? Dobro. Evo, jesu. Ajde da vidimo. Možete podići vaše. Ajde. Gde, gde? 3-4 sata. Mora, samo ispred vas, ispred vas. Bravo. Sunce ti kalajsano, dobro, mem ti sunce, to je to, bravo, bravo, dobar pogodak, svaka. Prvo je dobro, bravo. Idemo u pet pitanje, pitanje broj dva. Čega se Radoš najviše plaši? Naravno, Radoš je već odgovorio. Neću reći ničega, to je glupo, to je nemoguće. Okrenite 3-4 sata, da vidimo. Milene, znači majka, dobro, bolesti u porodici, okej, dobro. Ne, ja sam pravio što, pa šta sam. Dobro, okej. Ja sam rekao, ja gledam ozbiljno. Pa dobro, pa ovo je... Dobro, mi stariji smo uvek ozbiljni. Pa mi smo neozbiljni. Ali dobro, istini, to je jedno i drugo na neki način. Šalimo se, ajmo. Idemo dalje. Koje godine je Nedeljko diplomirao? Nedeljko, nemoj, on piše, ti razmišljaš. Molim te. Čekaj, jel misliš ovo što sam nabavio ili ovo što sam stvarno? Ovo što sam stvarno. Aha, da. Mislim, ovo kad se nabavio, mogu da proverim. Šalim se, ne, ovo je tamo na ostrovu. 2002. 2005. Pogrešio si. Ti si pogrešio. 2002. sam... 2002. sam u Engleskoj diplomirao. Pa šta si radio još 3 godine u Londonu? Radio sam, čovječe. Radio sam, na praksi sam bio, internship. Radio sam u CTU, na firmama. Pa nisam znao, vidiš, meni nisam to. Znači, da, ja sam mislio da... 2002. si bio na diplomskom. Da, dobro, u redu, ništa. Razume, stvarno. Ništa, okej, dobro. Ali to... Imamo još samo dva pitanja. Pogodili smo deceniju. Dobro, deceniju, da. Imamo još samo dva pitanja. Omiljen Radošev glumac. Domaće strane, sve jedno. Šta ti padne napis? Stavi domaće strane. Da. Zanimljivo, vrlo. Vrlo zanimljivo. E, ne znam, mi to ne pričamo mi o tome. Savremeni, sve, svih vremena. Pa, da. Dosadan sam ja. Zašto? Znam, dobro, znam ko je, ali... Okrenite. A, ste pogodili s Robert De Niro, bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Dobre, dobro. Iznenađujuće dobro. Odlično se poznajete. Ne bi vjerovo koliko sam... Ujmo lepo, ajmo još jednu pola sata. Ne. Imam sad vrlo zeznuto pitanje. Da li se sećate? Ime prve Nedeljkove devojke. Ja da pišem. Obojica. Ako to spa dobro, to je prve. Ovo je obdanište, da se računa. Vidite, čekaj, znam ja. Ne, znam ja, čekajte. Ja znam. O dobro, ti znaš, a da ja znam. Pa to mislim, da vidimo. Čekaj, misliš ono kao 3 godine, 4 godine? A dajte malo zbiljnije, neka osnovna na srednju ili bar... Srednja. Posrednja se već... Neka prva veza u životu. Osim ako si nisi prvo devojku uženio, to ne bih da grešim, ali možda prva devojka u životu. Koji je Radoš upoznao? Smeš ti da napišem? Da. Smeš? Smeš, smeš. Biće restalo. Sam i da li se Radoš neće? Ja ne mogu se setiti. Onda nemoj niti da pokazuje. Nemoj. Marija. A, da, da. Ajde, dopišu. A, da, sve što će. Da, jedna, da, punačka jedna je bila. Ma jedna nikakva, bez veze ovaj. Ne, bilo. U srednjoj školi je bilo. Ne, lepotica je bila, ne. A, tako, da. Da, ne. Baj, uvek sam lepotica. Aplauz, molim vas. Aplauz. Svaka čast. Samo se nisam sekio. Ne, hvala. Hvala.